Ja sam sinoć prvi put prešao preko te petlje, jutro sam prešao ponovo. Do Pirota sam došao do 3,5 minuta. Znači, i to nisam išao brzo, mnogo je brže, mnogo bliže. E, za ta nas 13-15 sela koliko tamo gravitiramo, puno znači. Jer sada ako hoćemo da idemo u Staničenje, ići ćemo na petlju, onda u Staničenje, a ne mora, ranije smo morali da dolazimo u Pirot pa da se vraćamo nazad. Ne samo u Staničenje, nego za Nižiš, za Belu Palanku kad se krene. Ili kad oni dolaze na Staru Planinu, zašto bi oni onda išli čak u Pirotu pa da se vraćaju nazad. Mislim da je taj projekat koji je vredan 2.200.000 eura. Ne znam zbog čega nije do sada pušten, rad je osmi mesec kako je završen. Pred nove godine bio završen. Šta se dešalo nije moje i ne znam. Nije bitno. Meni je samo drago da je to urađeno i da je to pušteno u saobraćaj na opšte zadovoljstvo svih ljudi koji idu u tom pravcu.